organizacija na starom kontinentu i jedina u jugoistočnoj Evropi koja vrednuje i afirmiše igrane drame i serije. Upravo zato ovaj festival je od posebnog značaja za popularizaciju domaće i regionalne televizijske produkcije i njenih aktera. Ja sam Ivana Milenković i zaista mi je veliko zadovoljstvo što sam večeras ovde sa vama. Ovog puta FEDIS se održava pod sloganom Magija priče. A treću godinu za redom FEDIS festival i kompanija Novosti, medijski sponsor festivala, vraćaju jednu zaista lepu tradiciju. Naime, posle nekoliko meseci neopravdane pauze, odnosno godina neopravdane pauze, nagrada za najpopularniji glumački par dodeljuje se u okviru festivala drama i serija. Kampanja glasanja je trajala mesec dana uz zaista veliko interesovanje čitalačke publike Novosti, ali i svih ljubitelja televizijskih serija u Srbiji za nagradu. Zlatna antena za najpopularniji glumački par takmičilo se 10 parova koje ste gledali u našim TV serijama, premijerno prikazanim prethodne TV sezone. Evo vidite o kojim parovima je reč na ekranu. A sa osvojenih više od 60% glasova, ova nagrada ide u ruke glumačkom paru iz serije Pevačica, Milici Pavlović i Milošu Timotijeviću. Pozivam Milicu da preuzme obe zlatne antene, jer je Miloš na putu, on je na Islandu, odakle nam je poslao video poruku koju ćemo zajedno pogledati, a nagradu uručuje predstavnica kompanije Novosti, Marina Jungić. Izvolite, slobodno priđite na mikrofon. Znači, ovu laskavu titulu, najbolji glumački par u televizijskoj seriji, čitaoci večernjih Novosti dodelili su našoj muzičkoj zvezdi Milici Pavlović. Aplauz. I jednog od naših najistaknutijih glumaca, Milošu Timotijeviću, koji je opravdano odsutan. Aplauz, a čućete i zašto. Njih dvoje su kao Ivana i Vlada dočarali takvu hemiju i magiju u krimi drami Pevačica Predraga Dage Antonijevića i Nataše Drakulić, da su im čitaoci večernjih Novosti dodelili čak 30.394 glasa. Znači, publika ih je baš nagradila. E sad, pošto je Miloš opravdano odsutan, on gostuje na Islandu sa predstavom Scene iz bračnog života, Milica će u njegovo ime primiti ovu nagradu. Izvoli, ovo je za tebe prvo. Izvoli, tu sam Miloša. Ovo su bilo džentu. Ja ćeš uspeti da izneseš teret tog zlata, neka ti se pozlate sve buduće pesme i sve buduće uloge. Znači, da ti ova nagrada u stvari pozlati tvoj uspeh kako na muzičkoj sceni, tako i na glumačkoj sceni. Inače, aplauz. E sad, još nešto moram da vam kažem, da je ova nagrada ustanovljena, evo već treću godinu za redom se dodeljuje, znači Zlatna antena, za najbolji glumački par, jer naš narod obožava glumce kao i pevačice. I nagrada, u stvari ova nagrada Zlatna antena je naslednica nagrade Ona i On, koja se gotovo pola veka dodeljivala na filmskim susretima u Nišu, ali je obnovljena zajedničkom akcijom večernjih Novosti, FEDIS-a i filmskih susreta u Nišu, tako da već treću godinu za redom ova nagrada sija na sceni i u rukama naših najpopularnijih glumaca, a Boga mi i Pevačica. Dobro večer, u moje ime. Moram da priznam da odavno nisam imala ovako veliku tremu. Da mi je neko rekao pre samo godinu dana da ću deliti pozornicu ovde sa svima vama, ne bih mu zaista verovala. Za mene je zaista velika čast biti ovde večeras, moja prva glumačka uloga. Rekli ste da Miloš opravdano nije večeras ovde, nadajmo se da je tako, možda i htio mene da izbegne. Popričat ću malo sa njim, šalo na stranu, znam da ima poslovni angažman trenutno. Zahvalila bi se svima koji su mi ukazali priliku da budem ovde večeras, festivalu, večernjim Novostima, TV Novostima. Za mene je ovo još jedna lepa stvar u mojoj
karijeri i naravno bez publike koja nas je izglasala ništa ne bi bilo moguće. Ja se i bavim svojim poslom i ovim poslom isključivo zbog publike i ne zamerite ako nešto nisam rekla kako baš ste navikli ili nije najbolje rečeno, zaista imam tremu što se čuje po mom grlu i hvala vam još jednom. Hvala Milici, sve čestitke, hvala Mari Milunić, a sada da pogledamo poruku koju nam je poslao Miloš Timotijević. Zdravo. Evo, imam nekoliko reči, prvenstveno da vam se zahvalim za ovu divnu nagradu. Uvek je najljepše kad dobijete nagradu od publike. Kad ljudi glasaju za tu nagradu. To je onako najveća nagrada za nas, jer mi u principu radimo ovaj posao upravo zbog toga. Zbog vas. I zato vam hvala svima što ste glasali. Hvala Milici. Hvala Dragi Antonijeviću. Hvala Nataši Drakulić. Hvala Milošu Kodemu. Hvala svim ljudima koji su učestvovali u snimanju serije Pevačica. I hvala vam. Još jednom. Zato bio je to Miloš Timotijević, hvala na ovoj poruci koju nam je poslao. Miloš Timotijević i ja dobili 60% glasova publike, Medijević 60% u toj kategoriji. Danas pijem koktel sa svim ovim fenomenalnim glumcima ovde večeras, nekako crveni tebi na koji nisam navikla, sve ljudima koje onako retko viđam negde na tim dešavanjima, vibracijama. Ja zaista samo ću biti uvek zahvalna Bogu na ovoj prilici, na svemu što mi se dešava u životu, jer ovo su velike stvari. Mislim da se sitna, ali da je prvi put i pevač nominovan i da po prvi put pevač na međunarodnom festivalu dobio. Turbulentna godina je iza tebe. Tebi se desio i najprodavaniji album i neke manje lepe stvari. Sad ovo, hoćeš li, jel ti treba 10 dana odmora? Da, ja sam imala kao neki 10, moj menadžer Marko se malo nešto smilovao ovaj na mene. Moram da priznam da ja odmarala, jako sam bila svesna šta me čeka u Volos Gore, već čim sam sletela, imala sam 3 privatne zabave, sada evo ovaj događaj, zatim vikend koji sledi u Crnoj Gori i u Hrvatskoj, Split Kotor, onda idemo zajedno za Leskovac, pevam po prvi put posle 11 godina su se postojili da me pozovu. To ću onako baš lepo da iskritikujem gradonačelnika, ali to ćemo o tom, to je nova tema, kada bude u utorak išli za Leskovac, da ja sam 5. dana rekla svojim drugarici da na tom odmoru, ja znam da je ovo žensko druženje, ja znam da smo mi žene naših razgovora i svega, ali ja ako ne budem otvorila roko sada da krenem da pišem obaveze koje mi slede, mislim da ću upasti u haos kad budem došla i već sam upala, ali mi je mnogo lakše. Da sam ja sve to lepo onako zapisala sve. Hvala ti ponovno što kolege moje čekaju i vidimo sutra. Vidimo se.